Yo, what's up ljudi, dobrodošli idemo do ovih klip i danas gledate černatu epizodu lova na hakere u CSGO. Tako da ljudi, idemo! Ljudi, kao što možete da vidite, naravno igra se opet Dust 2, ovaj naš osumničeni igra sa Galilom i njegov skor je 15 prema 12. I uzove bota, izgleda da ima i onog bota, čim se da, jeste imaju bota i gube 6-10. Hajde da vidimo kako će se završiti ova runda, teroristi su izgleda na ovaj... Uh, pištud rundi, eko rundi, kako god. Uh, ovaj spray je bio malo katastrofalan, ali dobro svima se dešava ponekad i nekad se i meni desi. Tako da, hajde da vidimo da li ovaj naš osumničeni uh, ima neki cheat. Šta se dešava? Ovaj ga nešto gleda i puca ga da nije možda dobio report za griefing, a ne za uh, Wallhug ili aimbot. Če da gubije? Oće! Ouu! <laughs> oh. Al ga je rokno, brate, mili. Uh, ubio je kalfa koji ima 8.16. E sada... Moguće da je... Uh. Moguće da je ovaj... Uh, što ga je bio malo pucao na početku sa Glokom da se možda malo iznervira zbog njega pošto ga je naš osumnjiči provocira zbog lošeg skora ili jednostavno ne znam šta može da se desi ali čisto vidimo da li možda ima neki hak ovaj naš osumnjiči da li zna da se ovaj nalazi u tunelu i ovaj naš lagu ima, ima ping 106 evo ga gotovo 8 prema 10 da li im se vratio igrač još se nije vratio Još uvek imaju bota, da vidimo kako će sada kanteri da se brane. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. ostavio ga na 28 helta. Da li da će da gubi je sada? Opo, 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 opo. Ovo je kalf, ja, ja, ja bih pre reportao ovog kalfa, zato što... Ostavi čoveka na, na 28 helta i... Da li, mislim da, ja mislim da ima volhak, ja mislim da ima volhak čak ovdje su ovdje da li ga ovaj kalf puca baš zato što ima volhak? Hajde vidimo, hajde vidimo. Ujebot. Okej, okay, ajde, sam na trojicu, ovo je ključna situacija, da im da da ja zna. Okej, okay, vratno ga bio čuo kada je uh, šetao, to jest trčao dole. Okej, okay, čuje i ovog, nije mu udario pre far, možda i nema vokak, možda ja grešim, ne znam, hajde vidimo. Uh, samo je skor trenutno 16 prema 14, odnosno to je bilo 17 prema 14, op, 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 Auuu čoveče. ovo je mene zabolilo. Od kantera, bukvalno niko ne brani base site Evo, sad tek dvojica trče tamo, vidim na radaru Jedan je na longu od kantera Ehm, ovo će biti zanimljiva situacija I ja, opa, kanteri sa pištoljima Uništavaju ovelju, uuuu Kako mu je legao čovek na nišan. okej, okay, okej okay. Ok, vjerojatno sad ima dojavu da se jedan igrač nalazi dole u Lover tunelu Kako je... Ka, kako on puca ovako, znači... Nišan ide svuda Evo vidite ovo Malo, malo je čudo, nemam blage veze Ili ga na sere, ne znam, ne znam šta da kažem Možda čak i nema ništa Treba mi, treba mi još rundi, treba mi još rundi. Koliko je prošlo ljudi? Možda jedno 4 ili 5, nisam siguran. On opet flashuje. Mmm, okej, okay, okej. Okay. Normalan kill. Ali nekako kao da mu malo niš poskakuje, nišan. 4 na 4, ne 4 na 3. Kantari su opet na pištelj rundi. Baš im ne ide dobro na ovo polo vreme. Mm, A da šta će ovaj naš osumljučeni da uradi. Dvojica kantras nalaze na... Uuuu... Malo, malo je čuda, malo. Nije mi jasno kako to ide tako. Ta njegov nišan. Bukvalno pomara se svuda. To mi, to mi je jako čudno. A ovako skoro mu nije ništa poseban. 20 prema 15. Možda ima nešto, ne znam. Treba mi još rundi. Ako, ako ne budem bio siguran... A da li je čituje ili ne čituje, napisat ću, to jest glasat ću da nema ništa, pošto ne želim da neko dobije report samo zato da što ja nisam siguran. Okej, okay. jedan kanter se nalazi tu. Ovaj put neće da ide tuda. Okej. Okay. Okej. Okay. Trojica se sada nalaze na A sajtu. Ajde, ima što će sad uradi. O, vraća se. What the fuck? Zašto se bio vratio odmah? Čim se popeo gore, čim je video troj... Možda ima volhak. Možda ima volhak. Ne znam. Treba mi neka runa da će on sam ostati protiv nekoliko njih. Još rundi, hoću još rundi, hoću još rundi, ovo je bio normalan kill, znao je da se igrač nalazi na CT spawnu zbog njegovog sajreća koji je bio bliži A sajtu Kaka je ovo smoke vrat? Baš me zanima šta on smoke Kako igra ovaj njihov kalf, 10 killova i 21 smrt. izuzetno izuzetno loš igrač Šta sad on radi? Skače u mestu E, ovo mi se... Ja. Okej, okay, ovo mi se sviđa Dvojica protiv njih O, sam protiv četvorice, ajde to da vidimo Ajde to da vidimo Kako će sada da, da se ponaše Okej, okay, okej okay. Ne znam Okej, okay. ništa Okej, okay. ajde da vidimo sad Sam protiv trojice, ako klačuje ovo Ima aim, ljudi, ima aim Eee, uh, aim neki assistance ima, pošto vidite kako meci bukvalno svuda idu Jako mu se trese nišan I mislim da čak ima wallhack Nemojte mi uzeti za reč Mislim da lik ima nešto i najverovatnije će dobiti report za wallhack i taj aim, e eh, da Ima wallhack, definitivno ljudi ima wallhack, znači bio na CT spawnu I kada je video protivničkog igrača da trči preko upper mida na long, samo je otišao na B site, a protenički igrači je mogao da se zaštite kaj u tunelu i da dođe na B. Na A site je otišao ovaj, a mogu jednostavno da osnovu tunelu i da dođe na B. Ok. Ovo je izvalio da je bomba plantovana na B i eno ga na CT sponu, kao što možete vidjeti. Ne znam da li možete da ga vidjeti zbog ovih hodcovskih glava. Da. Um, ovo, je, ovo je zadnji kill je bio Da kažem, sasvim ono Normalan, nema ništa, ali Vidjeli smo u nekim rundama To je u većini rundi da kada puca Da mu se nišan trese I bukvalno za to ću mu definitivno Dati report za neki aim assistance To je jako baš čudno Za Vision, Vision Assistance daću mu zato što u nekim rundama je igrao kao botina, a u nekim rundama je bukvalno sve znao. Onda kad je išao preko šorta na A, kad je vidio trojicu da su bile tu, vratio se nazad, pa kad je otišao sad malo pre na CT spawn, pa kad je vidio da je protinički igrač trčao na upper mid uh, do longa, jednostavno se okrenuo i otišao B, nije pogledao nikakve ćoškove, ništa i plantove bombu. E sad za druge čitove, mislim da nema ništa i za griefing, da li da mu dam? jednostavno ubio je svog igrača i mislim da, da ću mu dati, ne zato što e, oprav, ne znam kako ga kažem, ne opravdavam ja sve, svaki team kill, ali sudeći po tome da ga je igrač sa najmanje e, ubistava pucao i da ga je on ubio, jednostavno smatram to skroz opravdano, čak bih ja to uradio, tako da... E, da se ne bih mnogo ljutio zbog toga, ali pošto ima Vohak i ima aimbot, daću му i report za griefing, tako da jednostavno ne želim da vidim ovog igrača u mom timu ili protiv mene u nekom matchmakingu, tako da idemo submit verdict i ljudi, mislim da smo učinili uh, pravilno da kažem, korektno, recite mi naravno dole u komentarima šta biste vi uradili da ste gledali ovaj demo, kako biste vi ocenili njegov playstyle ili uh, jednostavno za šta biste ga reportovali, a zašto ne biste? Tako ljudi, ja se dam da ste uživali u ovom klipu. Ukoliko jeste, ostavite obezno like, komentar i subscribe. I naravno ljudi, mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada budite mi pozdravljeni i ćao!